Poštovanje, veliki pozdrav za sve vas. Kao što vidite i u najavi, nalazimo se u kreativnoj laboratoriji i jednom sjajnom brendu koji predstavlja Mirjana. Moja učenica i moram da kažem moj guru za lepotu. Zašto? Ovo je prostor gdje nastaje ne samo jedan brend, već jedna lična i intimna poruka svim ljudima koji koriste ove proizvode. U pitanju je još jedna Medical Plants firma. I razlog zašto se ja nalazim u Užičkoj Požezi, da se tako kaže Mirjana, Užička Požega, posjetila sam Mirjanu zato što edukacija jeste bila online, dakle družili smo se iz virtualnog prostora, ali iznad svega mi je velika čast i zadovoljstvo da upoznam svoje studente i poruka koju ćete danas dobiti je jedna iskrena, ženska poruka, preduzetnička poruka i ovom prilikom evo, Mirjana ću predstaviti. Mirjana, prekoliko ste završili edukaciju u Centru Eduka Plus? Edukaciju u Centru Eduka Plus završila sam pre godinu i pol dana. Već je prošlo toliko. I već sam uspjela da primenim znanja na poboljšanje prezentacije svojih proizvoda na digitalnim medijima. Odlično. Da upoznamo samo naše drage gledalce, recimo Mirjana, koji su to proizvodi koji vi konkretno imate u ponudi i šta je kreativna laboratorija Medical Plants? Pa ovako, ja sam diplomirani farmaceut, specijalista sam industrijske farmacije i ja sam u stvari poreklom iz jedne farmaceutske porodice. Deda je bio prvi posleratni farmaceut. Ja, ovo deda? To je deda, da. Suprug mi je farmaceut i zato je imao razumevanja prema mojoj potrebi za stalnom edukacijom. Znači, završila sam u Beogradu farmaceutski fakultet i specijalizaciju iz industrijske farmacije. Zatim sam se edukovala u Briselu na farmaceutskom fakultetu instituta Univerziteta Lille, gdje sam završila za procenu bezbednosti i efikasnosti kozmetičkih proizvoda i to redovno pratim svake godine, još od 2016. A zatim sam u Londonu, završila sa formulatorom. To je jedna... Šta je taj formulator? Čisto samo da ljudi stvore svijest o tome. Mislim da malo ljudi u Srbiji zna šta je zapravo vaš poziv. Ja se bavim proizvodnjom kozmetike. Znači, to je firma Medical Plants se bavi proizvodnjom kozmetike, bezbedne i efikasne. Da bi svaka ta formulacija bila podešena kako treba, stabilna, bezbedna i efikasna, potrebno je da ima dobru formulaciju. Dobro. Biti formulator je zanatski posao koji se razvija jako dugo i koji je potrebno neprekidno unapređivati. Veza sa Londonom i vašom pričom je direktna. Dobro. Zato bih je rado ispričala. Ja sam otišla na specijalizaciju za formulatora i kažem, tu sam dobila, stekla sam izuzetna znanja i onda kad smo odradili svoju formulaciju, dobila sam zadatak esej da uradim prezentaciju, odnosno lansiranje svog proizvoda na tržište Evropske unije. Dobro. I ja sam se jako potrudila, dala sam sve od sebe, pitala sam ili imam veliki budžet, oni su mi rekli imam veliki budžet. Ja sam uradila sve moguće marketinške pozicije u smislu televizije, radija, dnevne štampe, banera, modnih časopisa, ekskluzivnih modnih časopisa, flyera ili fleta za kozmetičke salone. Znači svuda gdje bih mogla biti prisutna sa tim svojim novim proizvodom. Međutim, na moje veliko razočarenje, položila sam uz jednu napomenu koja je bila onako baš ozbiljno i rekla da sam previdela nešto što je u ovom trenutku najbitnije, a to je digitalni marketing, da ja nisam obratila pažnju i nijednom reču nisam pomenula blogere, influencere, vlogere, mini influencere. Ja sam malo bila zatečena s obzirom da nisam, pomenula sam društvene mreže, ali vrlo ovlaš. Onda sam shvatila da imam veliku šupljinu u poznavanju digitalnih medija i da se zaista moramo obratiti nekome ko ume da me uputi, nauči, podrži, da instrukcije, putokaze, da se napredim tu gdje to nedostaje. Sela sam za računar i tražila sam šta čovjek traži kad uđe na Google. Ko je najbolji edukator? Pokažite mi najboljeg edukatora, najbolja digitalna platforma, najbolja obuka, najbolji kurs za digitalne medije. I svaki put mi je izlazila firma Eduka Plus, vlasnika Anđelije Marinković. I ja sam se onda jednog dana javila, to je bilo 2019. I tada sam zamolila da
bude deo vašeg tima, odnosno da postane vaš student. E sad, kao što vidite, ja sam mnogo starija od svoje profesorke, ali zaista od mladih se i uči. Jer današnje vreme diktira jedne potpuno nove trendove i to što ste jednom u životu naučili više nema nikakvu vrednost. Tako je i u formulacijama. Znači, formulacije koje smo polagali na farmaceutskom fakultetu 80-ih godina više nisu formulacije koje zadovoljavaju potrebe klijenata, ali ni u smislu efikasnosti kao ni u smislu bezbednosti. Odlično. Moje pitanje za vas u ovom trenutku jeste koliko vam je nakon edukacije bilo bolje ili lošije, s obzirom da ste u Londonu dobili jasnu poruku, vi jeste položili za šta ste došli, ali nekako ostala je ta poruka da doradite na sebi. Doradite i ono što nije loše reći, Mirjana se ne ljuti, dakle niste bili digitalno pismeni, jel' tako? Apsolutno. Mogu slobodno reći, bila sam digitalno nepismena. Dobro. Što nije sramota, znate, ja sam iz nekog drugog vremena pratila sam razne edukacije, išla sam u korak sa standardima koji su se pojavljivali. Međutim, digitalni mediji napreduju iz dana u dan. I zaista morate pratiti, ako želite da budete u tom timu, morate pratiti sve novine. Kažem, društvene mreže nisu ni bile, moram biti vrlo iskrena, nešto što je mene emotivno privlačilo, čak sam imala jedan onako negativan stav prema svemu tome. Međutim, kada sam u Londonu dobila jasnu poruku, a centar u kome sam se edukovala je najviši naučni centar iz te oblasti, mislim zaista najviši naučni centar iz te oblasti, dobro. Kada mi je tu skrenuta pažnja da ja zaista treba da se digitalno opismenim, da bih mogla da vladam, da upravljam svojim brendom na pravi način, ja sam se onda zaista posvetila prvo traganju za dobrom školom koja će to znanje da mi pruži. Tako, odlično. Učeći kod vas, ja sam stekla ono što mi je trebalo. Znači, savladala sam WordPress, savladala sam Divi, savladala sam terminologiju pre svega, znate, koja je za mene bila potpuno nova. Savladala sam upravljanje društvenim mrežama u smislu Instagrama i Facebooka. Shvatila sam da su to jako vredni instrumenti kojima treba da upravljam. E sad da vam kažem nešto, jedan čovjek ne može sve da radi sam. Ne. Ali ja imam tim ljudi sa kojima sada sarađujem, kojima dajem jasne inpute šta treba da urade za mene. Odlično. I razumem ih šta oni meni kažu. Dakle, mi sada radimo blogove, mi sada sarađujemo sa influencerima, sa mini influencerima, tako da smo značajno podigli broj pratilaca, samim tim značajno smo podigli svoju prodaju, više smo prisutni, na bolji način se predstavljamo i moram vam reći, stvarno ste sjajni. Ja uvek preporučujem vašu školu, jeste. Da bome, moja poznanica je već pohađala vašu školu i ja vrlo rado i onako punog srca i poverenja vas preporučim i želim da što veći broj studenata dođe kod vas. Čuli ste jasnu poruku moje cenjene učenice Mirjane. Da li ja mogu da budem vaš influencer s obzirom da koristim, ali da budem od srca influencer bez da bude... Bilo bi mi pravo zadovoljstvo, bio bi mi veliki kompliment. Koja je to možda najupečatljivija stvar na edukaciji koju ste zapamtili? Šta je ono što vas prati kao poruka od mene svakoga dana? Rad na društvenim mrežama, Instagram, postavljanje videova, postova, znači svaki put ste mi u mislima. Ali kao što sam vam i rekla, postoji jedna anegdota zbog koje vas se uvek setim. Jer rekli ste, ako ste digitalno pismeni, vodit ćete računa i o porukama koje ostavljate, ali tako, i o mailovima i mailovima. I onda Anđelija je skrenula pažnju, ako ste digitalno pismeni, znači uvek ćete kada pišete elektronsku poštu napisati da je to e-mail, a ne mail. I onda ja svaki put kada to napišem, ja namignem i kažem. To je to. Zašto? Šta je mail? Koja je razlika između maila i e-maila? Čisto da objasnimo da i ljudi znaju. E-mail je elektronska pošta, mail je fizička pošta i razlika je velika za onoga ko o tome vodi račun.
Tako je. Ljudi, šta da vam kažem, dobrodošli i u Medical Plans, a dobrodošli u Centar Eduka Plus. Čuli ste priču majke troje dece, ali tako? Da, da. Koja ima i firmu, ima dakle i do duše ideja ako su deca odrasla, podjednako ste im potrebni kao i kada su bili mali. Ovo je dokaz da bez obzira na to koliko imate godina, odakle ste. Čuli ste, Mirjana je jedna elokventna, divna, vrlo obrazovana dama koja, iako nije bila digitalno pismena, evo, postala je. Postala je i svoju priču gradi dalje. Naravno, mi odlazimo dalje u novi grad i novu avanturu gde ćemo sa narednim studentom pričati. Još jednom, Mirjana, hvala puno ispred Centra Eduka Plus i u moje ime, ime naravno svih ljudi koji na ovom projektu rade, jer ceo tim ljudi, možda mene jedino i vidite, ali hoću da znate da je ovo priča koju pričaju ne samo ljudi za kamere, već i moji dragi studenti koji čine jedno veliko srce, a zove se Eduka Plus i Engie Digital. Vidimo se u narednom gradu. Hvala vam, Anđelija, što ste nas posjetili.